veče, moji koronaši i moje koronašice. Šaljem vam jedan duboki pozdrav iz totalne izolacije. Evo, kod nas baš to ovako izgleda. Trenutno je dovoljno mirno, pa ja mogu da kažem neku reč. Uglavnom je ovde totalna žurka i mi se nikad lepše zabavljamo. To je paradoks svih naših srpskih kriznih situacija, samo što su sada naravno svedene na minimum, ali jako se dobro snalazimo u 50 kvadrata. Imamo naravno veliku pomoć naših životinja i naše dece i tu smo mi naravno da uživamo i promišljamo sve te trenutke. Evo sad ću vam pokazati jednog od naših članova porodice. To nije jednorog, to nije konj sibirske stepe, to je jedan beli primerak robota koji, eto, kad ga uključite, on hoda i klima glavom potvrdno, što znači da je naravno sve okej. To njegovo potvrđivanje nam mnogo mi pomaže da prevaziđemo sve ove teške situacije ovih dana. Ne zna im se broj, ja više ne znam ni koji je danas dan, vrlo često pitam. Ali nikad ne mogu da utvrdim da li sam dobio tačan odgovor, a mrzim me da proveravam, pošto sam vrlo zaposlen Facebookom i raznim komentarisanjima na neke uzaludne postove i tako mi svi zajedno u tom eskapizmu širimo naše duboke frustracije jedni na druge i to nam jako pomaže da prebrodimo sve ove trenutke i želim da se zahvalim ovom prilikom svima nama koji učestvujemo u svemu tome i verujem da će iz svega toga, baš zbog toga, sve izaći na dobro. Sad, pošto sam ja potpuno nepripremljen, a samim tim i manje nervozan, volim da učim tekst na pamet i volim da svaki svoj govor pripremim, ali ne onako kao što to radi naš glavni komandant, nego onako sa tim dramskim pauzama. Potvrđujem to što sam ja već unapred spremio, ali pošto nisam ništa spremio, opet mogu da pravim te dramske pauze i samim tim ovu situaciju učinim daleko ozbiljnijom nego što ona u stvari jeste. Da bi svima nama bilo lakše, jer to je poenta ovog vremena, jedno veliko olakšanje i sve čime se mi bavimo u stvari je posvećeno tome. Naravno, skidam kapu svim onim ljudima koji u današnje vreme zaista nešto rade. Za razliku od nas, koji ništa nismo radili do sada ili mi koji smo odjednom ostali zatečeni besposlicom. Mi koji smo hodali velikom brzinom, mislili visokom frekvencijom, odjednom i dalje razmišljamo visokom frekvencijom,
samo baš i ne znamo o čemu to tačno i ne možemo da fokusiramo svoju pažnju i da budemo produktivni i onda bivamo nešto drugo. Ali dalje smo upotrebljivi zato što se bavimo humanitarnim poslom, kulturom, civilizacijom. Mi smo ti koji daju postulate ovoj našoj permanentnoj situaciji. Mi u stvari dajemo temelj tom permanentnom procesu koji se zove civilizacija i tom terminu koji nikako ne može da zasluži svoje ime, ali ne to našom krivicom, nego zato što, znaš, ne ide to tako lako. Poenta ovog mog medijskog pojavljivanja je u stvari performans. Jer pored tih toliko mnogo stvari kojima se inače bavim se i time da izvodim. Znaš, kažu, stalno nešto izigravaš, stalno nešto izvodiš, razumeš, a ja izvodim i onda sam odlučio da postanem izvođač. Mada je vrlo teško u stvari prihvatiti to kad te neko naziva izvođačem, jer to je kao da izvodiš. A ako si autor, samim tim ne znam kako možeš da budeš izvođač. Uglavnom su izvođači oni koji iznose, interpretiraju nešto što je neko drugi zamislio, a nije umeo da interpretira, odnosno da izvede. I u tom slučaju, naravno, ne bi bio izvođač, bio bi autor. Mi imamo takve primere gde mnogi izvođači, naši popularni izvođači koje svi volimo i čije imene volimo da izgovaramo, uopšte nisu nikakvi autori, a imamo mnogo autora koji nikako nisu izvođači, a imamo i one autore koji jesu izvođači, ali o tim ljudima baš retko koji priča. Eto, to izvođenje i taj performans posvećujem baš tim ljudima, zato što znam da će oni nastaviti da pričaju bez obzira na sve one koji to nikada neće uraditi. Da zanemarimo sad sve te stvari, ja sam sinoć napisao pesmu. I nemojte da je neko rekao jej, zato što svaki put kad neko kaže jej, umre jedna koala. A to kad umre jedna koala je mnogo dramatičnije od toga kada umre jedna panda. I to nama poslednje brojke, statistike i prethodna godina svedoči. I od toga nikako ne možemo da se oglušimo i ne smemo ostati imuni na te stvari, jer, znate, mi moramo nešto da uradimo po tom pitanju. Evo, ja, na primer, sam sinoć napisao pesmu, jer nisam imun. Iako redovno, svakog jutra molim da se zapamtite 1000 mg C vitamina acerola, Biofar, nikakva reklama, magnezijum 375 mg, cink 2 tablete, znači 100 mikrograma i šta imamo još tu, neki selen, ali pazite sa selenom, da bude vrlo uzbudljiv. Sad o ovim ostalim derivatima i supstancama koje uzimam radi moje opšte, radi mog tonusa, neću pominjati jer svako ima svoj štap. Naravno, taj štap je štap s koji se penje zmija i taj štap
je medicina i taj štap i on je lekoviti štap i to su oni vračevi, čarobnjaci, a danas farmaceutska mafija, kako bi to polu ironično rekao moj gospodin psihijatar. On bi naravno i rekao, ja bih danas antidepresive stavljao u vodovod. Vi ne znate kakvi sve ljudi danas dolazi i kakvih sve ljudi naravno ima, ali pošto se mi krećemo u prilično uskim krugovima, koliko god misli da su ti krugovi široki, konstantno smo svedoci toga da se susrećemo s nekima još koji su nam krajnje nepoznati i nerazlučivi. Pošto ja danas nemam masku, ili samo tako izgleda naravno, ja sam sinoć napisao pesmu posvećenu svima nama, ali naravno potpuno moju i naravno na prvom mjestu posvećenu mojoj supruzi Gorani Stojanović, koja je najhrabrija osoba na svetu, a neću vam otkriti zašto. Pesma se zove Maska. Tako se ponosim tobom. Dala si mi masku, a ja sam već dugo nosio masku. Htela si da me zaštitiš, a ja sam već u sebi nosio odbrane. Rekao sam ne, po ko zna koji put. To je bila prva reč koju sam naučio onda kada sam počeo da učim, a počeo sam prilično dockan. Od tada ne prestajem da trčim, kao da nikada neću prestati. Da tražim, kao da nikada neću naći. Kao da je svaki dan poslednji i da neću stići, a ne znam ni kuda. Tešim se da je smisao put. Čak i kada ništa ne radim, putujem. To je moja maska. Da idem put zvezda i sa njima da govorim kao da sam slep i gluv. Kada izlazim u svet, tako se ponosim tobom. Da crnu zamenim zelenom, crnu, čarnu, čarobnu, da zamenim zelenom, zemljanom, željenom. Iz mene raste drvo, svud dubi crnicu i noć. Pustit ću ga da raste, rastače, rastrže, živeći svojim žilama i žilicama kao živica. Maska. Maska je moja kao daska. Morat ću da je probušim, da je izdužim, da prodišem, da se porodim. Napokon, kao zeleno. Tako se ja ponosim tobom.
dramski, poetski segment zvani pesma bio dovoljan. Ali, u slučaju da to nije slučaj, uvijek me možete ponovo posetiti u nekoj narednoj epizodi, gde naravno ovaj outfit neće biti taj i ova maska neće biti ovakva, bit će neka posve druga, kao i neka druga persona. Hvala vam. Hvala vam na pažnji, na ovom vremenu, tokom nevremena. I čuvajte se. Sedite kući. Šta vam teško? A ja ću vas čekati ovdje. Sanjajte nešto lepo. A ne onako kako bi to Minimax mogao da predloži, nego stvarno.